nestabilnost glasa ć, to je bilo često neko k nešto, kao k, k, znaš, to je eto, taj neki izgovor. Interesantno je to sve, znaš, jezik je u isto vreme i konzervativan, a onda se desi neki ti, ne znam kako bi to rekao, kvantni skokovi, znaš. Pavle Solarić kad je pisao svoj bukvar, on je naveo i slovo ć da postoji u srpskom jeziku. Znači, prevuka, prevuka. Ali on se sam potpisivao Solarić. Ali postoje, on je sam naveo da ima slovo ć, ali ga nije koristio. Znaš, ima neki automatizam i neki konzervativizam kod ljudi i onda znaju za taj glas, ali ga jednostavno ne koristi jer kao nisu ga koristili pre njega, pa neće ni on. A stavio ga je. Znaš, i ono piši kao što govoriš, to je rekao i Pavle Solarić, mnogo prevuka, znaš. To ima kod njega u njegovim tekstovima. Znaš, u jeroglifici i tako.